Dobrodošli u nove vaše istinite priče. Ja sam Nenad, a u nastavku vas vodim kroz novu istinitu priču koju ste nam poslali. Priča koja sledi nam je stigla iz Bara, Republika Crna Gora. Priča nam je stigla anonimno, a priča glasi: ovo je veoma čudna priča koja mi se desila davno. Izašao sam napolju i krenuo malo da se prošetam, ali prvo sam hteo da se prošetam oko imanja mog strica. Krenuo sam tamo i kada sam bio 3 metara od kapije, video sam devojčicu kraće kose kako skakuće ispred kuće sa žutom kesom u ruci. Prvo sam pomislio da je to ćerka od podstanara koji je živeo u kući moga strica, ali kada sam hteo da je dozovem, samo sam video kako od žbuna nema nje, već je bila samo kesa koju je nosila. Kada sam malo bolje pogledao, video sam da oni čak nisu ni kući, ali taj događaj sam ubacio kao da je bio deo moje savesti, to jest moje mašte. Par meseci od tog događaja sedeo sam kući i gledao televizor sa braćom, kada odjednom primetim kako crna marioneta brzo prođe pored vrata od dnevnog boravka. Prvo sam pomislio da je to moj otac, ali nakon minut on je izašao iz WC-a. Bio sam začuđen, ali ipak ne i prestrašen. Nakon sat vremena izlazim iz kuće i otišao sam malo da razmislim, ljuljajući se na ljuljašci. Kad odjednom uhvatim snažan osjećaj da me neko posmatra, okrenuo sam se i imao sam šta videti. Na podu, iza ćoška od kuće, video sam oblik čovečije senke, koja se kao povlači unazad. Kada sam se okrenuo i od radoznalosti sam odmah potrčao da vidim ko je, ali nikog nije bilo. I dan danas nisam siguran šta je to, da li je samo moja mašta ili su to možda bili neki pripadnici ljudima senki, ni sam ne znam. A da li vi znate o čemu je ovde reč? Pišite nam u komentarima. Do sledeće priče, srdačan pozdrav!